Slušajte me dobro, ja sam Vladica i ovo što ćete čuti nije bajka za laku noć. Ovo je teret koji nosim u kostima otkad sam posljednji put zaključao vrata Andrejine kafane u Starim Barama. Znate li onaj osjećaj u planini kad odjednom sve utihne, kad ptice zaneme, a vetar stane i osjetite da niste sami, iako oko vas nema ničeg osim kamenja i korova. Ja taj osjećaj sada imam svake noći. U mom selu kažu, ne diraju ono što je zemlja sebi uzela. A ja sam dirao. Ja sam uzeo metlu i kreč i ušao tamo gde ni vukovi ne ulaze decenijama. Mislio sam da sam gazda te kafane. Mislio sam da ja biram ko ulazi, a ko pije. Ali u barama, u onom mraku gde su rudari ostavljali svoje kosti, važe neka druga pravila. Tamo se ne pije da bi se živelo. Tamo se pije jer se smrt ne može zaboraviti. Večeras ću vam otvoriti ta ista vrata. Opisat ću vam lica ljudi koji su odavno trebali da budu prah. Reći ću vam istinu o devojci koja me je čekala u senci tavana. Onoj koji su hteli da mi daju za večno. Kažu da zemlja pamti. Ne pamti kao mi ljudi. Površno i kratko, već duboko. U slojevima kamena i korenju stare bukovine. Moje bare nisu samo tačka na mapi. To je mesto koje je planina progutala, ali ga nije svarila. Svaki put kada prođem pored oronulih temelja onoga što je nekada bilo rudarsko naselje, osetim neki pritisak u grudima. Kao da hiljade očiju gleda kroz pukotine trulih brvana. Bare su nekada bile košnica. Zamislite to. Usred ove divljine gde danas samo vukovi krstare. Nekada je odjekivao zvuk rudarskog čekića, škripa teških vagona i pesma koja se orila iz kafana. Bilo je to vreme hleba sa 7 kora. Rudari su bili tvrdi ljudi, ali su znali da žive. Imali su dućane koji su mirisali na kolonijalnu robu i sveže prženu kafu. Pekar iz kojih je miris vrućeg hleba budio planinu pre sunca. A onda je došao taj drugi rudnik. Progres, govorili su. Modernizacija. Ali za bare je to bila smrtna presuda. Gledao sam godinama kako se naselje gasi. Prvo su otišli oni sa decom, tražeći škole u ravnici, pa zanatlije. Na kraju su ostali samo starosedeoci. Njihove kolibe, male izbijene uz planinske padine, delovale su prkosno, ali one su polako tonule u korov. Osim te jedne zgrade. Čakmara na raskršću vremena. Od 4 kafane koje su hranile i pojele rudarsku sirotinju, 3 su bile ozidane ciglom. Čvrste, reklo bi se. Ali upravo su one prve poklekle. Krovovi su se urušili pod težinom snegova. Zidovi popucali od mraza. Ostala je samo ona najstarija, Andrejina kafana. Bila je to stara čakmara. Za vas koji ne znate, to je kuća pletena od pruća i lepljena blatom i slamom. Trebala je da istruli još pre pola veka, ali stajala je. Svaki put kad bih krenuo u lov, zastao bih. Izgledala je budno. Prozorska okna, iako prljava, odbijala su sunčevu svetlost na neki čudan način. Kao da neko iznutra stalno briše prašinu. Moj deda Ljubiša je tu bio konobar. Radio je od 1950. do te kobne 1961. godine. Pričao mi je dok sam bio dete o tim noćima. Sine, govorio bi uz rakiju, u Andrejinoj kafani se nikada nije samo pilo. Tamo se ostavljala duša na šanku. Andreja je znao svakog rudara u oči da pogleda i pre nego što ovaj naruči. Znao je da li mu treba rakija da proslavi ili vino da utopi tugu. Deda je umro sa osmehom na licu, kao da ide na smenu u tu istu kafanu. Tada nisam znao da će me taj njegov osmeh proganjati. Kiša koja je otvorila vrata. Bilo je sparno, ono teško letnje popodne kada se planina umiri, a ptice ućute jer znaju da dolazi nevreme.
Bio sam duboko u šumi, blizu starih revira, kad se nebo odjednom provalilo. Nije to bila obična kiša. Bio je to potop koji briše vidik. Najbliži zaklon bio je dole, u dolini gde su nekada bile bare. Trčao sam niz klizavu stazu, dok mi je voda ulazila u čizme. Izbio sam pred te 3 srušene kafane. Ništa. Samo zidovi koji prete da se sruše. Onda sam ugledao Andrejinu čakmaru. Znam, narod kaže, ako se u kući živi, i ona živi. Ako niko ne dolazi, ona sama od sebe propada. Logika mi je govorila da je unutra leglo zmija ili pacova. Ali promaja mi je donela miris. Ne buđi, već nečeg poznatog. Prišao sam teškim hrastovim vratima. Bila su zaključana. Potražio sam ključ ispod onog čuvenog pločastog kamena gde je deda nekada ostavljao. Nije ga bilo. Srce mi je ubrzano kucalo. Ne od straha, već od nekog čudnog uzbuđenja. Pogledao sam u gredu iznad vrata. Mesto koje niko ne vidi ako ne zna gde da gleda. Tamo je visio stari zarđali ključ na tankom lancu. Kad je brava škljocnula, zvuk je odjeknuo celom planinom. Jači od groma. Ušao sam u magacin. Mirisalo je na staro drvo i vino. Da, miris fermentacije koji se uvukao u pore zidova pre više decenija. Burići su stajali u redu, prašnjavi, ali celi. Flaše su bile poređane kao da čekaju isporuku koja kasni 60 godina. A onda sam zakoračio u glavnu salu. Vreme je tu stalo. 8 drvenih stolova, masivni šank, stolice, sve je bilo tu. Čak i pepeljare. Bio je to muzej jednog vremena, ali bez onog mirisa smrti i raspadanja. Bilo je tu nečeg drugog. Nečeg što me je nateralo da skinem mokru jaknu i sednem za jedan od stolova. U tom trenutku dok je kiša bubnjala po krovu, ja sam doneo najgoru odluku u svom životu. Odlučio sam da ovo mesto ponovo oživim. Ne zbog novca, već zbog duga koji sam mislio da imam prema dedi i svim onim ljudima iz njegovih priča. Nisam znao da se dugovi u ovoj planini plaćaju krvlju i razumom. Odluka je pala preko noći. Kažu da čoveka planina lako zavede. Uvuče mu se u misli onim svojim zelenim prostranstvima i tišinom koja to zapravo nije. Sutradan sam se vratio traktorom punim alata, kreča, četki i onog osnovnog hrane i pića. Dok sam prilazio kafani po dnevnom svetlu, izgledala je još neverovatnije. Sunce je probijalo kroz krošnje starih bukvi, a čakmara je stajala tamo, sivo decenija kiša, ali nekako ponosna. Kad sam otvorio vrata, onaj miris od juče me ponovo zapljusnuo. Nije to bio miris memle, već nešto što me podsjećalo na bakinu ostavu, mešavinu sušenih trava, hladnog kamena i onog jedva primetnog mirisa duvanskog dima, koji se uvukao u drvo pre nego što sam se ja i rodio. Počeo sam od čišćenja. Svaki zamah metlom podizao je oblake prašine koja je plesala na zracima sunca. Ali bilo je čudno, ispod debelog sloja prašine, pod otesanih dasaka, bio je savršeno očuvan. Nije bilo truleži, nije bilo rupa od žižaka, kao da je drvo pod nekom vrstom zaštite. Dok sam ribao šank, ruka mi je zastala na jednom mestu. Bilo je to udubljenje u drvetu, tačno tamo gde bi konobar naslonio laktove dok sluša goste. Pomislio sam na dedu Ljubišu. Mogao sam da ga zamislim kako stoji tu sa onom svojom belom keceljom, krpom preko ramena i onim blagim, ali prodornim pogledom. Taj šank je video sve, tuče, pomirenja, suze zbog izgubljenog posla u rudniku i smeh zbog novorođenog deteta. Tišina koja ima glas. Radio sam ceo dan. Okrečio sam unutrašnjost onom starinskom tehnikom, gašenim krečom. Bela boja je odmah unela neku svetlost.
ali je istovremeno učinila da uglovi sale izgledaju tamnije, dublje. Dok sam krečio, činilo mi se da čujem pokrete u magacinu. Zastao bih, držeći četku u vazduhu i osluškujući. Pomislio sam miševi ili puhovi, njih je planina puna, ali to nije bio zvuk sitnih šapica. Zvučalo je više kao da neko vuče tešku vreću po podu. Kad bih ušao u magacin, sve je stajalo na svom mestu. Burići nepomični, flaše u redovima. Samo bi se vazduh u prostoriji naglo hladio, toliko da bi mi se para videla iz usta usred avgusta. Predveče sam uneo stolnjake. Bile su to nove karirane krpe koje sam kupio u gradu, ali su na tim starim stolovima izgledale kao da su od uvek tu. Doneo sam i gajbe piva, balone vina i domaću rakiju koju sam pekao. Poređao sam sir i suvo mesto na drvene daske. Kafana je sijala, ali tu je bila neka čudna, neprirodna svetlost. Kad je sunce počelo da zalazi iza vrha planine, senke su se izdužile i polako počele da gutaju proplanak. Zapalio sam stare petrolejke koje sam našao u ostavi. Očistio sam im stakla i stavio nove fitilje. Svetlost petroleja nije kao električna. Ona treperi, diše, baca senke koje se pomeraju čak i kad vi mirujete. Seo sam za jedan od stolova u uglu, onaj sa kojeg se najbolje vidi ulaz. Otvorio sam flašu vina i sipao sebi čašu. Napolju je zavladala ona potpuna, gluva, planinska tišina. Ni zrikavaca, ni noćnih ptica. Samo pucketanje drveta u peći koju sam naložio da isteram vlagu. I tada se desilo. Prvi zvuk koji nije pripadao prirodi. Neko je polako, sigurnim korakom koračao po kamenju ispred kafane. To nije bio korak slučajnog prolaznika. To je bio korak nekoga ko dolazi kući. Vrata su se otvorila bez škripe, iako sam znao da šarke rađaju decenijama. Na pragu je stajao on. Bio je to starac, nizak, suv, ali uspravan kao sveća. Nosio je odelo koje danas možete videti samo u starim filmovima ili na požutelim fotografijama. Tamni štof, prsluk i besprekorno belu košulju bez kragne, zakopčanu do grla. Na glavi mu je bio crni šešir širokog oboda, a lice mu je bilo ispresecano dubokim brazdama, kao kora onog hrasta ispred vrata. Nije me pogledao odmah, skinuo je šešir, polako ga otresao od nevidljive prašine i okačio na čiviluk pored vrata. Tek tada su njegove oči, svetle i hladne, kao planinski izvor, pale na mene. Ej, gazdo, kafedžio, radiš li? Glas mu je bio hrapav, ali snažan. Zvučao je kao da dolazi iz dubine zemlje. Progutao sam knedlu. Nešto u njegovoj pojavi mi je govorilo da ovo nije običan planinar koji se izgubio. Radim, deda, izvoli, sedi, rekoh, a glas mi je malo zadrhtao. On krenu ka stolu za kojim sam sedeo, ali nije stao. Produžio je i seo tačno na moje mesto, dok sam ja instinktivno ustao. Ja sedim ovde gde ti sediš. To je moje mesto. Reče on, ne kao pretnju, već kao činjenicu. Ti sedi za onaj mali sto, tamo u ćošku. Tamo je sedeo tvoj deda Ljubiša kad bi završio smenu. Zaledio sam se. Poznavali ste mog dedu? Upitah, polako se povlačeći ka stolu koji mi je pokazao. Starac se blago nasmeja, ali mu se oči nisu pomerili. Poznavali? Ljubiša mi je 10 godina sipao istu ovu rakiju koju ti sad držiš u ruci. Dobar je bio čovek, hitre ruke, ali teške duše. Mnogo je tajni čuo u ovoj kafani, a nijednu nije izneo napolje. Zato ga je Andreja i voleo. Izvadio sam flašu rakije i sipao mu u čašicu. Čekao sam da me pita za cenu, da pita kako to da kafana opet radi. Ali on ništa. Samo je uzeo čašicu, prineo je nosu, pomirisao i klimnuo glavom. Ej, kafedžio, na kraju se sve plati. Takva je sudbina.
Izusti on i ispi rakiju u jednom gutljaju. Nisam stigao ni da mu odgovorim, kad su se vrata ponovo otvorila. Ovog puta ušla su trojica, svi u sličnim modelima, ozbiljni, sa onim rudarskim umorom u očima koji se ne briše ni spavanjem. Ušli su bez reči, kao da su se dogovorili. Kafana, koja je do pre 5 minuta bila prazna i sablasna, odjednom je počela da puni. Ljudi su dolazili jedan po jedan ili u manjim grupama. Svi su me pozdravljali sa onim istim kafedžijom i svi su znali ko sam. Vidi ga, isti Ljubiša, samo mu kecelja fali. Dobaci jedan dok je sedao za središnji sto. U kafani je odjednom postalo toplo, previše toplo. Vazduh je postao gust od razgovora, smeha i onog karakterističnog zveketanja čaša. Ali postojalo je nešto što mi je ledilo krv u žilama. Iako sam se trudio da ostanem profesionalan i ljubazan, dok sam prolazio pored njih uslužujući ih, primetio sam jedan detalj. Niko od njih nije imao senku na zidu. Petrolejke su treperile. Moja senka je plesala po belim zidovima kao džin, ali njihove senke jednostavno nisu postojale. Stolovi za njih su bili obasjani svetlošću, kao da niko ne sedi ispred njih. Ipak sipao sam vino. Donosio sam sir, ruke su mi bile zauzete, a mi je govorio da bežim, ali noge su me slušale i vodile od stola do stola. Noć je odmicala, a kafana je postajala sve bučnija. Bio je to onaj zvuk prave stare kafane, mešavina dubokih muških glasova, lupanja pesnicom o sto kad krene dobra priča i onog metalnog zveketa viljušaka oko tanjira. Ali postojao je jedan nesklad koji mi nije dao mira. Iako je kafana bila puna, vazduh je ostao kristalno čist. Zamislite prostoriju u kojoj desetine ljudi pije, priča i sedi oko vatre, a nema onog mirisa ljudskog znoja, teškog zadaha alkohola ili dima. Mirisalo je na hladnu zemlju, na vlagu koja izbija iz dubokih jama i onaj čudni slatkasti miris uvelog cveća. Krenuo sam da iznosim meze. Na daskama sam nasekao domaću pršutu, stari ovčji sir i vruću proju koju sam ispekao u onoj staroj peći. Miris pečenog kukuruznog brašna širio se prostorijom. Mrtva bi usta otvorio. Pomislih nesvesno, ni ne sluteći koliko je ta misao bila blizu istine. Izvolite, domaćinski je, rekoh spuštajući dasku pred četvoricu rudara za središnjim stolom. Hvala mali, vidi se da imaš ruku za ovo. Reče jedan, ali on ni ne pogleda u hranu. Prošao sam kroz celu salu, svako me izneo po nešto i tada sam počeo da primećujem. Čaše s vinom i rakijom bi se ispraznile gotovo u trenu. Čim bih okrenuo leđa, čuo bih gutljaj, video bih praznu čašu, ali hranu niko nije pipnuo. Komadi sira su stajali netaknuti. Proja se pušila dok se ne bi ohladila, ali nijedna mrvica nije pala na pod, nijedan nož nije zasekao pršut. U jednom trenutku vrata se otvoriše i uđe čovek kojeg sam odmah prepoznao. Srce mi je preskočilo. Čobanin Mića. Čovek koji me je učio kako se pravi luk i strela kad sam bio dete. Čovek koji je nestao pre 10 godina. Izgledao je potpuno isto kao onog dana kada sam ga posljednji put video. Samo mu je lice bilo nekako sivo, kao da je posuto pepelom. Mićo, jesi li to ti? Izustih, zaboravljajući na ulogu gostitelja. On me pogleda, onim svojim toplim očima, ali u njima nije bilo onog starog sjaja. Bile su matirane, kao staklići koje je voda dugo nosila. Ja sam sinko, vidiš, vratio sam se. Čuli smo da se vatra opet loži kod Andreje, pa reko da svratimo, red je. Sedeli su i pričali o ovcama, o vukovima koji su te godine bili posebno drski, o rudniku koji opet diše. Pričali su o stvarima koje su se desile pre 50 godina, kao da su se desile juče.
Vidiš da te deda Ljubiša sve naučio, reče Mića, dok mu je pivo stajalo ispred njega. Samo što ti, mali, nemaš naše priče. Tvoja su vremena drugačija. Ti se nisi ni rodio kad smo mi ovde zore dočekivali, pre nego što je tišina pojela planinu. U jeku te sablasne zabave do mog šanka se dogegao starac Milisav sa svojom ženom, babom Radekom. Nju sam pamtio po najlepšim kolačima od jabuka. Izgledali su kao par sa neke stare, izbledele svadbene fotografije. Mučiš se sam, sinko, reče Milisav, oslanjajući se na šank rukama koje su bile koščate i providne, tako da su mu se videle tetive. Vidim trčiš, sipaš, donosiš. Ne može to ni jedan čovek. Kafana traži žensku ruku. Nasmejao sam se usiljeno, osjećajući kako mi se znoj sliva niz kičmu. Dobro mi ide, čika Milisave, ne brinite. Ne, prekide me on, a glas mu postade neobično ozbiljan, gotovo zapovednički. Dovešću ti sutra unuku, lepu, vrednu, da ti pomaže, da ti bude šankerica, da ti kafana prodiše kako treba. Neka vam je večno i srećno. Večno i srećno, povikaše svi u kafani kao po komandi, podižući prazne čaše uvis. Ta reč večno odjeknula je zidovima čakmare kao presuda. Nisu rekli živeli, nisu rekli uzdravlje, rekli su večno. Taman kad sam hteo da upitam za ime te unuke, video sam je. Stajala je u mračnom uglu kafane, blizu onih starih drvenih stepenica koje vode na tavan. Nisam je video kad je ušla. Bila je mlada, možda mojih godina. Imala je dugu crnu kosu i nosila je jednostavnu starinsku haljinu sa sitnim cvetovima. Njeno lice je bilo prelepo, ali na onaj način na koji je prelep mermeni spomenik. Nepomično. Gledala je pravo u mene i u tom pogledu nije bilo ničeg ljudskog. Samo neka beskrajna, hladna dubina koja me je vukla ka sebi. Pokušao sam da joj priđem, da je pitan ko je, ali u tom trenutku petrolejka na mom šanku počela da žmirka i utrnu. Vreme je, reče starac sa šeširom koji je ušao prvi. Kafana se u trenutku utiša. Svi počeše da ustaju. Bez buke, bez pomeranja stolica. Kao senke koje se stapaju sa zidovima. Krenuli su ka izlazu, jedan po jedan. Prolazili su pored mene. Osetio sam nalet hladnog vazduha svaki put kad bi neko prošao. Miris ozona i vlažne zemlje. Milisav me potapša po ramenu. Ruka mu je bila hladna kao led. Sutra, kafedžio, sutra ti ona dolazi, da ostane. Izašli su svi. Ostao sam sam u tišini koju je prekidao samo zvuk kiše koja je ponovo počela da rominja. Krenuo sam da sklanjam čaše. Rakija, vino, pivo, sve je bilo popijeno do poslednje kapi. Ali tanjiri su bili puni. Proja je bila još mlaka. Sir se belio na drvenim daskama. Ništa nije taknuto. Pogledao sam ka uglu gde je stajala devojka. Nije je bilo, ali na podu, tačno na mestu gde je stajala, ostao je mali uveli cvet bele rade. Cvet koji ne cveta u ovo doba godine. Ujutro kad je svanulo, sunce je delovalo nekako bledo. Krenuo sam ka svojoj kolibi, nogu pred nogu. Kao u snu, mozak mi je radio grozničavo, pokušavajući da objasni ono što sam video. Sreo sam komšije, Drakčeta i Slavicu, koji su išli ka svojim malinama. Gde si ti, komšija? Povika Drakče veselo. Čuli smo da si nešto majstorisao dole u starom naselju. Jesam, Drakče. Rekoh, a glas mi je zvučao tuđe. Otvorio sam Andrejinu kafanu. Sinoć je bilo puno. Bili su Mića i Radoš i Milisav. Čak mi je Milisav obećao unuku da mi pomaže. Vidoh kako se Drakčetu lice promeni, a Slavica se prekrsti i zakorači unazad. Drakče je stajao nepomično, lica bledog poput onog kreča kojim sam juče mlatio po zidovima čakmare. Tišina koja je nastala bila je teža od svake reči. Slavica je rukama prekrila usta.
a oči su joj se napunile suzama koje nisu bile od tuge, već od onog iskonskog straha. Šta reče crni sine? Procedi Drakče kroz zube koji su mu cvokotali. Ko je bio u kafani? Pa Mića, čobanin i Radoš. Pili su pivo iz ledenjare, smejali se. Milisav je bio sa babom Radekom. Kažu dovešće mi unuku večeras, da mi bude šankerica. Ponavljao sam, a svaka moja reč kao da je bila ekser u mrtvački sanduk koji se predamnom sklapao. Drakče me zgrabi za revere jakne, toliko snažno da sam osetio njegovu drhtavicu. Slušaj me dobro i ne prekidaj me. Miće je poginuo u onoj jaruzi pre 10 godina. Našli su ga smrznutog. Vukovi ga ni pipnuli nisu, jer je bio leden kao sam đavo. Radoš je izdahnuo na mojim rukama još dok je rudnik radio. Sahranjen je u dnu groblja, tamo gde je zemlja najtvrđa. A Milisav? Drakče proguta knedlu. Glas mu puče. Milisav je imao unuku, jedinu, lepu kao upisana, Janju. Trebalo je da se uda, baš kad se rudnik zatvarao. Našli su je u istoj toj Andrijinoj kafani, jutro nakon što je zatvorena. Srce joj je jednostavno stalo. Sahranili su je u venčanici, od tada se ta kafana ne otključava. Zakucana je daskama, sinko. Niko tamo nije ušao decenijama. Nije zakucana, prodisah jedva. Ja sam našao ključ, očistio sam je, sve sija. Nema šta da sija u kući mrtvih, povika Drakče. Ti si otvorio vrata onima koji ne odlaze. Oni se svako jutro vraćaju na barsko groblje, a ti si ih pozvao za sto. Drakče me bukvalno ugura u svoj stari džip. Motor je urlao dok smo se spuštali niz strmu stazu ka naselju Bare. Slavica je ostala na putu, krsteći se i jecajući. Ne ideš tamo sam, ponavljao je Drakče dok je volan skretao u stranu. Uzmi ovo. Pružio mi je staru, pocrnelu ikonu i flašicu svete vode, koju je očigledno uvijek držao u kolima. Kad smo izbili na proplanak gde je stajala Andrejina čakmara, zastao sam. Sunce je bilo visoko, ali oko kafane je ležala neka teška, nepomična magla. Kafana je s polja izgledala isto, stara, trošna čakmara. Ali kad smo prišli bliže, video sam nešto što me nateralo da padnem na kolena. Vrata su bila širom otvorena. Na pragu, tamo gde sam ja sinoć stajao i ispraćao goste, stajala je daska sa sirom i projom. Ali sir više nije bio beo. Bio je crn, pretvoren u prah i pepeo. Proja je izgledala kao da je stajala 100 godina. Skorela, pokrivena gustom sivom plesni koja je podsjećala na paučinu. Ušli smo unutra. Miris koji me je sinoć podsjećao na bakinu ostavu sada je bio nepodnošljiv. Smrad truleži, vlage i nečeg starog, duboko ukopanog, grizao je oči. Pogledao sam u šank. Flaše koje sam ja doneo, pune domaće rakije i vina, bile su tu. Ali bile su prazne i nisu bile samo popijene. Unutrašnjost flaša bila je obložena tankim slojem zelene mahovine. Kao da je tečnost u njima ostajala decenijama, a ne jednu noć. Čaše na stolovima su bile poređane baš onako kako sam ih ja ostavio. Ali na dnu svake čaše nije bilo kapi pića, već prst crne, masne zemlje, grobljanske zemlje. Beži odavde, šapnuo je Drakče gledajući u pod. Pogledaj tragove. Pogledao sam dole. Po sveže oribanom podu, koji je sada izgledao trulo i sivo, nije bilo tragova mojih čizama. Bili su samo tragovi bosih nogu, nekoliko njih, ali ti tragovi nisu vodili ka izlazu. Svi su vodili ka onim starim drvenim stepenicama za tavan. I tada sam je čuo. Odozgo sa tavana gde je mrak bio toliko gust da ga ni popodnevno sunce nije moglo probiti, dopro je tihi, milozvučni ženski smeh. Zatim pesma, stara, rudarska pesma koju mi je baka pevala, ali otpevana glasom koji nije imao daha. Zvučalo je kao vetar koji prolazi kroz šuplje kosti. Kafedžio, donela sam kecelju, deda Milisav
kaže da ti dobro stoji. Drakče me povuče za ruku toliko jako da sam skoro poleteo ka vratima. Ne gledaj gore, ne odgovaraj. Ako je jednom odgovoriš, tvoj glas više nikada neće pripadati tebi. Istrčali smo napolje. Drakče iz gepeka izvadio lance i tešku katančinu. Prekrstio se, 3 puta pljunuo u stranu i počeo da zakiva daske preko onih hrastovih vrata. Dok je čekić udarao drvo, iznutra se čulo grebanje, kao da 100 noktiju pokušavaju da prođu kroz zidove od blata i pruća. Svake noći, baš pre zoru, sanjam istu scenu. Sedim za onim malim stolom u ćošku, u Andrejinoj kafani, svetle petrolejke, a za šankom stoji devojka u venčanici. Čisti čaše onom istom krpom koju je moj deda koristio. Okreće se ka meni, nasmeši se onim mermernim licem i pruži mi čašu punu crne zemlje. Večno i srećno, kafedžio, kaže ona. I tada se budim, obliven hladnim znojem, a u nozdrvama još uvek osjećam onaj miris. Miris vlažne zemlje i uvelih belih rada. Kažu da je Andrejina kafana pre 2 godine izgorela do temelja. Grom je udario tačno u krov usred vedra neba. Ljudi kažu da je to blagoslov, da je vatra konačno čistila ono što planina nije htela da primi. Ali ja znam bolje. Neki dugovi se ne gase vatrom i ponekad, kad zatvorim oči, još uvijek čujem odjek onog zarđelog ključa na lancu. Kako me zove da se vratim, jer u barama, tamo gde je nekada bilo rudarsko naselje, niko nikada zaista ne odlazi. Oni samo čekaju da neko ponovo upali svetlo. Ako vas put ikada nanese u taj kraj i ako vidite usamljenu ruševinu koja miriše na proju i vino, ne stajte. Ne tražite zaklon od kiše. Bolje je pokisnuti do gole kože nego dozvoliti da vam mrtvi požele večno i srećno. Jer njihova večnost nema kraja.